ljudi, evo nas nazad u programu. Malo smo promenili lokaciju, došli smo ispred našeg čuvenog šanka gde se često dešavaju neki ne tako dobri izazovi, ali danas ćemo imati jedan malo bezbedniji, imamo i smoothie challenge i svašta nešto bljat, ali ovo je onako malo low key i lakše. Sve u svemu... Drago mi je. Da. Srećno. Smoothie challenge zvuči. Pošto generalno cilj se bavi i tehnologijom i recenzijom proizvoda i svega, mi smo smislili jedan zanimljiv izazov, a to je da izlaze neki skroz random proizvodi, ne znam, laptop, telefon, i Kovalska treba da pogodi cenu i koliko oni zapravo koštaju. Sad. Da vidimo da li sam te dobro naučio. Da, šta misliš, da li će onako dobro uraditi, da li će failovati? Iskreno. Mislim da će failovati. Dobro. Ja, pričat ćemo posle emisije. Da, ali sad se smeja, vidim joj ovo. Vidim, igra je jedno... Nakon što se pojavi proizvod, Kovalska će reći cenu i posle toga ćemo vidjeti zapravo koliko košta, tako da možemo da pustimo ovde na našem monitoru prvi proizvod da vidimo koji je. U pitanju je iPad. Siva boja, ovdje imaš nešto kao 128 GB, ne znam da li to znači, to vjerojatno cijele tu znači, da. Dosta, ne znam koliko. Apsolutno te... nemam predstavu, znači nije. Koliko iPad košta, znači apsolutno, reći ću, ne znam, tipa 80.000. Da, što najče, ja sam gledala, tražila ove slike i nisam zapamtila, bukvalno nemam pojma koliko. Šta ti misliš otprilike? Znači... Možda kažeš ili bila blizu? Ako ja budem bliže, znači... Pored što ne znam ni ja, zato što ne pratim toliko ovaj, iPad ovaj, konkretno. Da. Da, tako da ono, rekao bih da Milica nije toliko pogrešila, ali ne znam, ne znam, baš ne. Nemam nije pojma, hajde da vidimo pravu cenu. Baš me zanima. 60 tiši. Nije bilo toliko daleko. Pa dobro, blizu. Pa dobro, da, da, da. Mislim, nije da nije, ali da, nije ono strašno. nije ono duplo. Da, da. Dobro. Možemo da imamo drugu stvarčicu. Stvarčicu, čuš meni sva. Vidimo. Pa spremna sam. Laptop. Ovo je neki, ne znam sad šta ovo znači, 16 GB, 512, to ima nešto. Pa ne znam. Na stanju. ja iskreno bih rekla od 20.000 do 200.000 bila stavka. Bukvalno, hvala ti. pa ne znam, pa rekla bih isto, možda ne znam, 70.000. Da. Ne znam. Jel, bila bi fora da je kao ispod 20 ili preko 200? Da, ja bi sam ga totalno omašala da se stvarno pa, krevi. pa niste toliko, dobro, nije baš od 20, s obzirom da ima 16 GB RAM-a. Da, vidio sam da ima 512 GB memorija. Ali od nekih 50.000 pa na gore, ono, bukvalno nema granicu u zavisnosti koja je, šta je sve ostalo, da, da. Ono. Uuuu, pa da. Dobro, duplo sam omašila. Da, ja 70, 140. Da, dobro, dobro, da idemo dalje. Prvi put si bila bolje. Sad će da bude sve gore i gore. Ovo je televizor. Apsolutno nemam predstavu koliko televizora koštaju. 75 inča, to je sve što mogu da ti kaži. Apsolutno nemam predstavu, znači ovo ako odvalim, ne znam. Ako je onda bilo 170.000, reći ću da je i ovo 150.000, recimo. Možda. Ja mislim da je i više. S obzirom da je 8K, da, koliko 75 inča bešao? 75 inča. Ne bi me čudilo da je veliko. Da, ne bi me čudilo da je mnogo više od 170.000 dinara. Okej, da vidimo. Pa da. Još pa na sniženju. Ja, baš smo uštedili. Mislim da ne. Okej, okej. Dobro. Vidi se da ja to ne gledam baš. Neću gledati tebe. Šalim se. Imamo telefon. Ne znam. Apsolutno. Slatka boja, to je sve što mogu da kažem. Da, da, da. Ovo je sve slatko. Pa ne znam, reći ću nekih 60.000. Ne znam. Ja mislim da je možda manje. Ne znam. Ti? Što misliš, manje ili više? Manje, sigurno. Ne znam sad koji je tačno model u pitanju, ali... A ti kad bi imao sve specifikacije, bukvalno mislim bi u dinar rekao, ali ovako je teško na osnovu slike. 21.200. Da vidimo. Blizu si bio, baš! Znači, apsolutno nisam imala predstavu. Malo me zbunilo što ima 4 kamere. Obično sam navikla da oni kao najnoviji telefoni, ono Samsung, ne znam. Ne, imaš to da imaš i jeftine koji imaju puno kamera, samo stave ono, u suštini jedna kameru zapravo koristiš, ove ostale su čisto tu da izgleda više. Eto, nemam predstavu uopšte. Imamo posljednji za danas. Okej. 100.000 negde. 5.000. Da, da vidim. Manje, ja mislim, 5.000, mislim da je nekih 4 i tako nešto, ako se dobro sećam. Baš da vidim. Sad ćemo da vidim. Ovo me stvarno zanima.
Aha, sad sam bila vrlo blizu. Da, da. A dobro, ovaj telefon kad kupiš bukvalno ne moraš ni punjač jer uvek ima bateriju. Tako kad uštediš na punjač. A ovako ostalo nosiš i powerbank od 10 komada na sa sobom. Da, bukvalno. Ništa, ljudi, imamo sada drugi izazov. Hvala ti što si bila zvezda ovog izazova. Sada smo ti spremili jedan doručak. Baby hrana. Tako da, sada ćete ovdje imati neke zanimljive ukuse. Imamo banana, mango, kiwi, jabuka, svašta nešto. I oni će to žmureći, ja ću sada da im dam povez samo trenutak. Jana nam je donela povez. Vrlo muški povezi. Ti si dobio tigrasti. Prelepo. I Jenny će vam davati, a vi treba da pogodite šta. Treba da pogodimo ukuse. Da, inače ovo je kao i donekle priprema za Ciletovu bebu, jer kao je... Da, to. Ako ona ne bude gladna, morat ćeš ti. Okay. Tako da uvek je ovako, ja ne vidim. Da li ste spremni? Jesmo. Okej. Joj. Znači, pogađamo koji je ukus. Da. Dobro. A ja moram da mu dam ovako ili pa se oni negle ne vide. Okay. A imamo 6 ukusa, 3 daje jedan, 3 daje drugom i da vidimo ko će predlaći kao 3. Ajde, počnemo. Ajde, cijele prvi. A prvi gost. A možeš da pokažeš Jenny kameri možda šta je to, a? Ali nemoj da im kažeš, čuću. Ne. Samo kamera. Pokaži slobodno. Okej. Jel možeš ili ja da ti dam? Može se. Ajde, tu je. Aha, čekaj kako... Jel ne vidiš ništa, jel da? Ne vidim. Aha, ima ovdje gore. Da, imaš to da piješ. Inače, Jenny je izjavila da voli to da pije, tako da. Da, ja sam pitao ovo ukusno kao ili će biti odvratno, oni kažu da je ukusno. Za mene ovo je ukusno, ali... Joj, kako mi je poznato. Aj, probaj da pogodiš. To sam sinoć doručkala. Aj, još malo. Stena, mnogo je dobro. Pa sam rekla. Dakle, neće biti ostataka hrane. Šta? Ne znam, neko voće, ali ne znam. Ok, voće je sigurno. Ali je šta, kao nešto citrus, kako ti se čini ovako? Nije nešto kao neka banana, kiwi, ali ne znam. Ne, daleko. Jako mi je, znam tačno, čim mi budeš rekla, bit ću fazonu da, to je. Da. Možeš da skineš da vidiš. Šljiva. Dobro da si... Da, osjetio sam najviše krušku. To je bio taj ukus koji je meni bio poznat. Izvoli, Janice. Hvala. E, dobro da ste tu, pošto ja ne znam svaka voće na srpskom, pa da vi možete da kažete na srpskom šta je šta. Ok, idemo sledeće. Neću ni ja da gledam. Ne vedem. Slobodno. Cone, spremam. Neću mi vidio. Kako što jede? A vamo je kamera, vamo. Evo. Šalim. Ok, spremam. Aha. Ajde. Ja sam stavila. Ovdje imam banane, sigurno. Okej. Ili samo banana? Dim? Nije. Ali ima i banane. Ima banana, okej. Imaš tri sasveka, tri... Sve tri treba pogodim, čila nije ni jedan. Pa naravno. Imaš mogućnost za veliku prednost. Najviše sveće banana. Okej, banana i... Ajde, probaj još. Banana je baza. Banana je baza. Jedan. Nemamo vremena, moramo brže. Kraj. Rožđe. Ne, mango i kruška. Mango i kruška. A ti si imao krušku. Okej, idemo. Ja sam u glavnoj prednosti. Šta je to? Okej. Okej, ljudi, znate šta je to, šta je to. Znamo. Okej. Što ti onda spreman? Spreman, jedno ček. Izvoli. Iskreno, jako je ukusno. Jel dobro, jel da? Da. Koja je tenzija? Tenzija, bukvalno, tišina. Banana i jagoda. Da vidim samo. Pogodio si jedan. Šta još ima? Kiwi i kruža i banana. Mislim da banana imaju svi, kao to je baza. E, banana da ima u svim, znači banana se više ne važi kad kažete. Samo da znate, morate da budete malo originalnije. Imamo još vremena za jedan, Jenny. Okej. Tako da ova dva nećemo koristiti. Ja se izvinjavam što ne jedem baby hranu. Cone, si spreman? Tu sam. Sad sam sledeće godine kad nam dođe u Cijeli i Kovalska, sve će pogoditi iz prve. Mi ćemo iskusni. Iskusno da bude. Ja mogu da skinem. Možeš, da. Možeš. Ovo neko naranđasto voće.
Ne. A nismo pitali za boju. Dobro, sad sam dosta toga skinuo. Nije. A imaš još jedno... Viš kakav pamet. Je li crveno, ali da? Nije, pa ne. Znači ljubičasto. Opet on za boje. Pogodi voće, ne boja. Malina. Ne. Nego? Gledaj, jajde, to je to. O, ne vidim brojec. Jabuka! Bukvalno sam rekao da je jabuku znam. Nisi rekao da je jabuka. Kad je rekao da je jabuka? Nikad. Ništa. Pa im je zovu da je rešeno onda, da? Nemam što da kažem. Nismo stvoreni za baby. Jagodu, bananu, jabuku i kaberis i jabuku i brestu. To možete posle misli. Ali smo sad gledali da jako volimo baby hranu, tako da je to. Da, zapravo je bilo jako ukusno. Neći ti biti žao da to kupuješ. Zanimljivo. Tako je. Da. Sljedeći segment je jako zanimljiv. Mada Cile i ja nećemo baš učestvovati u njemu. Radi se o vežbama za trudnice. To je kao neka joga, neki joga izazov specifično za trudnice, tako da eto, ne znam li si ti radila tako nešto do sada? Ne, ali mislim, s obzirom da držim časove plesa i da sam radila ovako generalno vežbe, verujem da mi neće biti strano. Okej, u suštini kažu da će se mnogo bolje pokazati od Jenny i Jane, tako da vidjet ćemo da li je to istina. Da, ništa, do tada gledajte Vojaže Breskvicu i njihovu novu pesmu iz Spotify.